Guy de Maupassant. Dva prijatelja. Kratka priča u prevodu doktora Nikole Banaševića. Pariz je bio opsednut, izgladneo i u samrtnom ropcu. Vrabaca je bilo sve manje po krovovima, a u odvodnim kanalima nestalo je životinja. Svet je jeo što mu drago. Šetajući se tužno jednog vedrog januarskog jutra s poljnim bulevarom, s rukama u džepovima vojničkih čakšira i prazna stomaka, gospodin Morisot, sajđija po zanatu, a mirni dokoličar kad mu se ukaže prilika, zastade kao ukopan pred jednim ratnim drugom u kome poznade jednog prijatelja. To je bio gospodin Sauvage, poznanik specanja. Svake nedelje pre rata Morisot je zorom odlazio s bambusovom trskom u ruci i limenom kutijom na leđima. Penjao se na aržantejski voz, silazio u kolomb, išao zatim peške do ostrva Marant. Čim bi stigao na to mesto svojih snova, počeo bi da peca. Pecao je do u noć. Svake nedelje sretao je tu jednog oniskog, punačkog čoveka, veseljaka po prirodi, gospodina Sauvagea, sitničara iz ulice Notre-Dame-Loré, isto tako strasnog pecača. Provodili su često pola dana jedan pored drugog, s udicom u ruci, a spuštenih nogu nad vodom, i bili su se sprijateljili. Dešavalo se da nekih dana ne prozbore ni reči. Ponekad bi opet razgovarali, ali su se divno slagali i bez i jedne reči, jer su im bili slični ukusi i uživali su u istim stvarima. S proleća, jutrom, oko 10 sati, kad je od podmlađenog sunca lebdela nad mutnom rekom ona tanka para koja plovi s vodom, a u leđa dvojice strasnih pecača bila ona lepa prolećna toplota, Morisot bi ponekad rekao svom susedu: "Ala je prijatno, zar ne?" A gospodin Sauvage bi odgovorio: "Nema ništa bolje za mene." Samo toliko bi rekli, pa bi se razumeli i cenili jedan drugog. S jeseni, predveče, kad je sunce na zahodu krvlju oblivalo nebo i bacalo na vodu senke skerletnih oblaka, bojilo rumenilom celu reku, palilo vidik, crvenilom kao vatrom obasjavalo dva prijatelja i zlatilo nažuto drveće koje je već od zime podrhtavalo, gospodin Sauvage bi s osmehom pogledao Morisota i rekao: "Kakav prizor!" A Morisot, ushićen, odgovorio bi ne skidajući očiju s plovka svoje udice: "Zar ovo nije bolje od bulevara?" Čim su jedan drugog poznali, snažno su se rukovali. Bili su uzbuđeni što su se našli u toliko drugačijim prilikama od ranijih. Gospodin Sauvage s uzdahom prošaputa: "Šta smo doživeli?" Morisot, vrlo utučen, prostenja: "A što je vreme, danas je prvi lepi dan ove godine." Nebo je doista bilo svo u plavetnilu i blistavo. Hodali su jedan pored drugog, zamišljeni i tužni. Morisot dodade: "A pecanje? Što su to lepe uspomene, zar ne?" Gospodin Sauvage zapita: "Kad ćemo opet poći?" Uđoše u jednu kafanicu i popiše zajedno po jedan apsent. Nastaviše zatim šetnju pločnikom. Morisot iznenada stade: "Još po jedan?" Gospodin Sauvage pristade: "Kako hoćete." I uđoše u jednu drugu krčmu. Mutilo im se u glavi kad su izašli, kao ljudima koji alkoholom napune prazan stomak. Vreme je bilo meko. Blagi vetrić milovao ih je po licu. Gospodin Sauvage
koga je mlaki vazduh još više opio, zastade. Kad bismo išli? Kuda? Pa na pecanje. Ali gde? Gde nego na naše ostrvo? Francuske predstraže su pokraj Kolomba. Ja poznajem pukovnika Dimulena. Pustit će nas lako da prođemo. Morisot uzdahnuo od želje. Gotovo. Pristajem. I rastadoše se da donesu svoj pribor. Sat docnije išli su jedan pored drugog glavnim putem. Stigoše onda u vilu koju je držao pukovnik. On se nasmeši na njihovu molbu i pristade da im ispuni zahtev. Krenuše ponovo s propusnicama. Prođoše pred straže, pa preko napuštenog Kolomba stigoše na kraj malih vinograda koji se spuštaju prema Seni. Bilo je oko 11 sati. Naspram njih, selo Aržantej kao da je bilo zamrlo. Visovi Ogremona i Sanoa nadnosili su se nad ceo kraj. Velika ravnica koja se pruža do Nantera bila je pusta, potpuno pusta, s ogolelim trešnjama i sivom zemljom. Gospodin Sauvage, pokazujući prstom na uzvišenja, prošaputa. Onamo gore su Prusi. I nemir je obuzimao dva prijatelja pred tom pustom zemljom. Prusi. Nikad ih nisu videli, ali su mesecima osjećali da su tu, oko Pariza. Da haraju po Francuskoj, da pljačkaju, ubijaju, da more glađu, nevidljivi i svemoćni. I neka vrsta sujevernog straha mešala se s mržnjom koju su osjećali prema ovom nepoznatom i pobedničkom narodu. Morisot promuca. A kad bi iskrsli? Gospodin Sauvage, s onom pariskom podrugljivošću koja je izbijala uprkos svemu, odgovori. Ponudili bismo im pržene ribe. Ali su se kolebali da se upute dalje. Mir sa svih strana ulivao im je strah. Najzad se gospodin Sauvage odluči. Pa krenimo, ali oprezno. Ispustiše se u jedan vinograd, sagnuvši se, puzeći, zaklanjajući se iza žbunja, s nemirom u očima, naćuljenih ušiju. Ostalo im je da pređu još jedan komad gole zemlje dok stignu na reku. Zatrčaše se i čim prispeše na obalu, polegoše u suvom šipražju. Morisot prisloni uho na zemlju i oslušnu da ne ide ko u blizini. Ništa se nije čulo. Bili su sami. Potpuno sami. Uspokojiše se i počeše pecati. Naspram njih, pusto ostrvo Morant skrivalo ih je od druge obale. Mala gostioničarska kuća bila je zatvorena i kao da je bila godinama napuštena. Gospodin Sauvage upeca prvu krkušu, Morisot odmah drugu i svaki čas su trzali udice sa srebrnkastim životinjicama koje su visile i praćakale se. Pravo čudo od lova. Uvlačili su pažljivo ribe u gusto opletenu mrežu, zamočenu u vodu pred njima. Neka slatka milina osvajala ih je. Ona milina koja vas obuzme kad osjetite opet neko uživanje koje volite i kojeg ste već dugo vremena bili lišeni. Toplota blagoslovenog sunca klizila im je niz leđa. Ništa više nisu čuli. Ni na šta nisu mislili. Sve su na svetu zaboravili. Pecali su. Ali odjednom neki potmuli tutanj kao iz dubine zatrese zemljom. Top je opet počeo da gruva. Morisot okrenu glavu i sagleda iznad obale, u daljini, s leve strane, krupnu siluetu Mon Valeriana, iznad čijeg vrha se lepršala bela kićanka, magla od praha koji je toga časa izbljuvao.
odmah se drugi dim izvi s vrha tvrđava, a nekoliko trenutaka potom odjeknu nov pucanj. Zatim izbiše i drugi i brdo je na mahove ispuštalo svoj smrtni dah, izdisalo svoju mlečnu paru koja se polako izdizala u mirno nebo, stvarala oblak u visini. Gospodin Sovaž slegnu ramenima i reče: opet su počeli. Moriso, koji je sa strepnjom gledao kako mu svaki čas tone plovak na vrhu udice, razljuti se iznenada ljutnjom mirna čoveka na one ludake koji su se tamo bili i progunđa: samo tupavi ljudi mogu tako ubijati jedan drugog. Gospodin Sovaž dodade: goreno životinje. A Moriso, koji je bio uhvatio jednu beovicu, izjavi: kad čovjek pomisli da će tako biti dok je god vlada na upravi zemlje. Gospodin Sovaž ga prekide: republika ne bi objavila rat. Moriso ga prekide: s kraljevima imate rat s polja, s republikom unutra. I mirno počeše raspravljati, raspredati velike političke probleme zdravim razumom, pitomih i ograničenih ljudi, slažući se u tome da nikad neće biti slobode. A Mont Valerian je gruvao bez odmora, rušeći đuladima francuske kuće, lomeći živote, satirući ljudska bića, prekidajući zauvek mnoge snove, mnoge očekivane radosti, mnoge nade u sreću, otvarajući u srcima žena, u srcima devojaka, u srcima majki, ovuda i u drugim krajevima, patnje kojima neće biti kraja. Takav je život, izjavi gospodin Sovaž. Bolje reći, takva je smrt, dočekao smeh Moriso. Ali se stresoše od užasa kad osjetiše da neko ide iza njih. Pa okrenuvši glavu, primetiše baš iza sebe četiri čoveka, četiri krupna, naoružana, bradata čoveka, obučena kao slugi u livrejama i sonijskim kačketima na glavi, kako ih puškama drže na nišan. Dve im se udice otrgoše iz ruku i otploviše niz vodu. Za tren oka ih ščepaše, svezaše, odnesoše, strpaše u čamac i prevezoše na ostrvo. Iza kuće, za koju su mislili da je pusta, opaziše dvadesetak nemačkih vojnika. Jedan pravi, rutavi div, koji je bio objahao stolicu i pušio jednu veliku porcelansku lulu, zapita ih odličnim francuskim jezikom: no, gospodo, je li bio dobar lov? Tada jedan vojnik spusti pred oficirove noge punu mrežu riba, koju nije zaboravio da uzme. Prus se nasmeši: e, vidi se da nije rđavo išlo. Ali u pitanju je nešto drugo. Slušajte me i ne uzbuđujte se. Za moj račun, vi ste dva špijuna koje su poslali da me uhode. Ja sam vas uhvatio i ja ću vas streljati. Vi ste se pravili da lovite da biste bolje sakrili ono što ste naumili. Pali ste mi u ruke, utoliko gore po vas. Takav je rat. Ali, pošto ste prošli pred straže, imate sigurno lozinku za povratak. Dajte mi tu lozinku, pa ću vas pomilovati. Dva prijatelja, bledi kao krpa, jedan pored drugog, s rukama koje su nemirno podrhtavale, ćutali su. Oficir nastavi: niko za to neće znati. Otići ćete mirno. Tajna će s vama nestati. Ako odbijete, smrt vam ne gine. I to odmah. Birajte. Stajali su nepomično i nisu otvarali usta. Prus, uvek miran, nastavi pružajući ruku prema vodi. Pomislite da ćete kroz 5 minuta biti na dnu ove reke. Kroz 5 minuta. Mora da imate rodbine,
Smon Valerijana još uvek je gruvalo. Dva pecača stajala su ćutke. Nemac je izdavao zapovesti na svom jeziku. Zatim premesti stolicu na drugo mesto da ne bi bio suviše blizu zarobljenika. A 12 ljudi se svrstaše s puškama k nozi. Oficir će tada: dajem vam 1 minut za razmišljanje, ni sekunde više. Zatim ustade naglo, približi se dvojici Francuza, uze Morisoa ispod ruke, povuče ga malo u stranu i reče mu tiho: brzo, Lozinka, drug vam neće ništa znati, praviću se da mi se sažalilo. Moriso ne odgovori ni reči. Prus tada povuče gospodina Sovaža i postavi mu isto pitanje. Gospodin Sovaž ne odgovori ni reči. Nađoše se opet jedan uz drugog. Oficir poče izdavati zapovesti. Vojnici uzeše puške na gotovs. Tada se Morisov pogled zaustavi slučajno na punoj mreži krkuša, koja je ostala u travi na nekoliko koraka od njega. Na sunčanom zraku svetlucala se gomila riba koje su još mrdale i obuze ga slabost. Iako se branio, oči mu se napuniše suzama. Promuca: zbogom, gospodine Sovaž. Gospodin Sovaž odgovori: zbogom, gospodine Moriso. Stegoše jedan drugom ruku, dok su neodoljivo celim telom drhtali. Oficir uzviknu: pali! 12 pucnjeva sliše se u jedan jedini. Gospodin Sovaž pade pljoštimice. Moriso viši stasom, zanese se, zavrte i stropošta poprečno preko svog druga, licem k nebu, a mlaz krvi mu je izbijao iz koporana probušenog na grudima. Nemac izdade nove zapovesti. Njegovi se ljudi rasturiše, vratiše sužetom i kamenjem, koje privezaše za noge dvojice poginulih, a zatim ih odnesoše na obalu. Smon Valerijana nije prestajalo da grmi i sad ga je obavijao visoki, gusti dim. Dva vojnika uhvatiše Morisoa za glavu i za noge. Dva druga ščepaše na isti način gospodina Sovaža. Tela, zavitlana prvo snažno pa bačena daleko, opisaše luk, zatim potonuše uspravno u reku, jer je kamenje vuklo najpre noge. Voda šiknu, uskipe, zatreperi, zatim se umiri dok su sasvim mali talasi zapljuskivali obalu. Malo krvi je plovilo. Oficir, uvek miran, reče poluglasno: sad nek ribe počnu svoje. Uputiše se zatim kući. Iznenada opazi mrežu s krkušama u travi. Diže je, zaglednuje, nasmeši se i povika: Vilhelme! Dotrča jedan vojnik u beloj pregači, a Prus, bacivši mu lov dvojice streljanih, zapovedi: isprži mi odmah ove ribice dok su još žive, bit će izvrsne. Zatim produži da puši lulu.